za 7 dana, vidim koliki kurac imaš. Kao krem banan. Bolje s Tomovićem nego s taksistima. Jebo, čudim već, sviđan. Pa nije baš. Baš jesam. Ovaj je baš bio dobar, lični vozač. Sljedeće pismo neka bude u 9 ujutru, molim vas. Da, da. A to što ti formulišeš taksistu... Znamo dobro šta je lični vozač, šta je taksist. Ajde, Jado, pokri se ušima. Ajde, čuti, ajde, ajde. Ja znam šta. Ajde, zaveži, čuti. Bolje ti je čuti. Ja ne, možda mu čutkuješ. Bolje ti je čuti. To možeš ovdje škurlije. Koga si prozvao? Ićeš da se svađam ja sa Edom. Samo se ne volim. Ajmo završiti. A ti voliš kad se svađamo? Samo to normalno da volim. Pa ja neću da mu pezim ko ti. Ja uživam kad se svađate. Meni ovdje niko ne pezi, ja sam ovdje konstant. Konstant. A ti kad razglabaš i kad se svađa sa svima... Simo, čutkujete i skažete mi da sedem dole kad se svađa sa bilo kim. Evo, ja čutim. Reč dajem mladoj dami sa juga Srbije, djevojka koja je na svoj način ovu zadru učila veoma interesantno. Mimi iz Pukovca. Mimi, samo te jaske, nemoj da prljaš. Mimi, nemoj da prljaš jaske, Mimi, kad prljaš. Ne, brisala sam ispred. Nemoj, mi laži, jesi izbrisala ništa sada. Ne laži, majke. Nemoj te vrati zagljiv. Stavite ih u kuhinu, u sudoperu tamo. Nemoj te uzmjena vaše jastuke sa skreveta, pa sada ja mogu mušati. To da radi, kurac, zagljiv. Postavite to tamo, brate, zagljiv. Bolje uzmijete kurac pa ga mali stane nešto. Jebo, ne razumijem. Ja sam raspoložna, danas neću da se svađam. Pozdrav mojoj porodici. Meni jedan od manipulatora je Ermina. Mislim da je, ja prepoznajem manipulatore. Kao što rekao, imam šesto ili ti sedmo čulo, tako da Ermina, na primjer, sa mnom ne bi mogla da manipuliše, ali vidim da sa Lunom može. Pa mislim da ni sa Lunom ne može. Mislim da je Lunina... Da se Luna vodi time bolje neprijatelje bliže od prijatelja, tako nešto. Ne radi mi mozak baš najbolje sad, tek sam se probudila. Mislim da Luna tako pokušava da drži neprijatelje blizu sebe, iako i ona ne zna baš. Ne zna ona da manipuliše, ne zna Luna da drži neprijatelje pored sebe, ko zna šta će tu na kraju da ispadne. Tako da Ermina je jedan od manipulatora, eto, sa kojima može da manipuliše. Drugi manipulator, mislim da je to Maja. Ona manipuliše ovdje devojkama tako što im daje garderobu, tako što priča kako je ona dobra, kako je divna, kako je krasna. Manipuliše, ide na emotivnu kartu, manipuliše sa emotivnim ljudima. Naprimjer, zna da sam i ja emotivna, pa dođi tako krišom do pre par dana, svi su to čuli i Tara je čula u WC-u kad mi je pričala ti si, bez obzira na tvoje uvrede na svet, ja znam da si ti jako dobar čovjek, to je ona meni rekla. To je neki vid pokušaja manipulacije. Pre ne, pre par dana, tako Tara, bilo je nešto skoro. Pre 5-6 dana, da. Ba, čula je i Miona pre par dana, si mi rekla isto da sam jako dobar čovjek, da je Miona bezobrazna, pokvarena, ali sam ja dobar čovjek. Tako da, ako za mene kaže da sam ja dobar čovjek, onda je dobar čovjek i Miona. Nisi loš čovjek, ti nisi loš, ti nemaš lošu dušu, samo si budala, nisi normalno. Svako se druži sa onim kom odgovara i slično se sličnom raduje. Bravo, Mina, stažem se s tobom. Ti kažeš nešto pa se pokaješ posle pola sata, to nije odluka loša čovjeka. Pa jeste, ja sam emotivna i dobra sam, ja nemam zlo u sebi. Nisi, ali nisi loša, samo si budala. Da. I sve radiš zaradi realitije, kao sinuć što smo vidjeli. Molim vas, Škodu želim. Pa nećeš je dobiti. Struju. Ne dobijaju baš svi. Želim, joj Bože. Mislim da Maja isto manipuliše i Janjušem. U neku ruku je i on emotivan čovjek. Mislim da ide, da pokušava da manipuliše sa njim tako što se pravi depresivna, legne tamo, a gleda ga, ima ona neku crtu opasnosti u sebi. Ja mislim da će ona na kraju da mu uđe u kuću, u stan. Bog neka mu je u pomoć. Ali dobro, eto, Maja ima taj neki pokušaj manipulacije, što kod mene nije prošao. Da je ona toliko dobra, družila bi se ja. Čim ja nešto tu mene odbija, znači da ima neka loša crta kod čoveka. Ne volim žene, možda mene, to. Mene vuku samo dobri ljudi, bez obzira imao mani ili nemao, ja prihvatam. Kad nekog zavolim, volim ga i sa svim manama i vrlinama, kao što je to sa Mionom. A treći manipulator je... Imala sam bre... Majer mi... A da, vidim ja, nema ga. Edo,
Edo isto, meni su takvi ljudi presmešni. Ja takve ljudi imam u svom okruženju, to su muzičari, neki čast, svaka čast pojedinci. Basista, basista. On da, je, on, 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 kako beše, naš, on, Spaso je iz Leskovac. Spaso je bubnjar. Bubnjar, Spaso je bubnjar, pa tuđe kože. Piši mi pa mi ostavi po jasno. Dobro. Ja takve ljude imam u svom okruženju. To su muzičari, gazde. Gazman, da. Muzičari i gazde, takav vid manipulacije meni smešan. On pokušava da manipuliše novinarima. Ispada kao da je on poentirao, u stvari je ispod stvarno glup i budala i neko ko je jako nekulturan za njegove godine, ko ne poštuje ni ovu kuću, ni novinare, ni pitanja, ni narod, ništa mu nije sveto. Misli da sad je pokušao da manipuliše sa svojom bivšom ženom, kao kakva je to žena kad ne znam da zadrži bra, sa svojom ženom, ne znam bre više, sa svojom trenutnom ženom. Najjače mi je bio kad je rekao, kao vidim kako čuva svoj brak, predala je razvod. Predala je papire za razvod. Znači, to mi je tek hit. Znači, on pokušava odavde da manipuliše sa svojom ženom. Sa Gagom manipuliše. Mislim da sa Gagom, da je Gaga svesna svega, njoj i tekako odgovara ova priča. Da, ona jednostavno devojka navikla. Ja mislim da ovaj Gaga treba da se posveti malo sebi, da bude malo slobodna, da pusti više te muškarce. Ona nije navikla da bude sama. Nije navikla bez muške ruke, bez te neke sigurnosti. Videli smo, dok Edo nije bio tu. Pa dobro, okej. Okay. Meni si ti simpatična, ja ne osjećam negativnu energiju sa tvoje strane. Naprimjer, kao što osjećam sa Majine strane, ne osjećam sa tvoje. Simpatična si mi, u neku ruku si mi i draga, ali mislim da si svesna da on pokušava da manipuliše i tobom i sa svojom ženom. I ja bi ti dala savjet da se posvetiš, da uzmeš ovaj pare, da se posvetiš samo i sebi, da pustiš te muškarce malo po strani, sebi i svoje porodici. I što želim svakoj ženi od srca, bez obzira šta god je neka uradila, sve i mlada si, imaš prava da živiš i da stekneš pravu ljubav. Mislim da je ovo sprdnja za tebe, da i on sprdnja. Ne treba ti takav muškarac kao ni toj njegovoj ženi. Ja sam rekla, takvih konja za jahanje ima koliko hoćeš. Hvala lepo, ljubi Miš i Ozrena puno, ljubi vas vaša mirna, fina i dobra tepica. Ale tebi, gledaj da se usereš na taj jastuk. Vidim ima koliko konj ima, 2,5 godine nijednog pojahala. Gospodin Filip Đukić. Maluma, ej! Hvala za vosak koji ste mi poslali, držim mi kosov, preključe. Sviče manipulacije. A? Koji? Goku! Kakarot. Poza Kendija, Gokua. Što se tiče, zanimljiva tema, moram priznati. Ovaj... Kako da? Špica, početak. Ko je taj? Pa špica. Ja. Manipulacija, pa sad, ja moram da brojim. Boga oca od među dana. Edo, ja ne znam, ja sam sinoć slušao, ništa nisam skapirao, ali bukvalno ništa, i na kraju se ispalo okej. To se tiče njega i Dragane, tako da, ja ne znam kako ga zovem taj vid ovaj, manipulacije. Ti si se ispalo okej. Nisu i dalje okej, nisu, koliko ja znam. Dragane, čini mi se rekli u jednom trenutku nešto, moj brak je se valjda rasturio, a za njegov ja ništa nisam znala, u fazonu kao da je on njom izmanipulisao da ona završi brak što pre, tu razvod, bla bla, a ona nije znala šta se kod njega dešava. Ovaj, pa se sjetio te rečenice. Pa nije me ni pitalo. Što će moj Filipe? Nije me ni pitalo. Nije ga ni pitalo. Tako da, ja ne mogu stvarno, jedne, Bog otac. Ne opravdam ovo što radi, ali jednostavno ja ne mogu da nešto, da nemam pojma. Da imam neku netrpeljivost ili neko loše mišljenje o njemu. Čovjek ima ovako izlaganja. Ovu životu nisam vidio. Ja obožavam. Obožavao sam Mariju Kulić kad ustane da priča, sad samo slušam Eda kad ustane da komentariš. Hvala, Filip.
Drugi jeste, Đedović, Đedović sve na Finjaka, krene s tobom priču o desetoj temi, bla bla bla, i sve se prešaftuje, ti mu na kraju ispričaš nešto, a nisi ni svestan, a opet smatram da ima i ljudi koji s namjerom dolaze kod njega. I namjerno pričaju o nekim temama. Tako da je to nekako... Tako da je to nekako u sklopu njegovog posla. Zato što te gađamo istinom. Ima papir, ima papir. To što manipuliše informations, s informacijama. E sad, pa dobro, imaju tu još dosta ljudi. Nema pojma, Mića nekako, Mića je manipulator što se tiče jedne stvari, lupan, kad se posvađao s nekim, ti se na kraju s njim pomiriš, a ne znaš nikako. Ja s njim posvađao možda dva puta, pomirili smo se, ne znam ja kako, ali smo se pomirili. Tako da, Hvala. I ovdje isto, su se neki ljudi svađali s njim, izgovarali svašta, pa su na kraju ok sa njim. Eto, možda taj neki vid manipulacije. Dobro, Filipe. Čekaj, pa nemoš... Ti kad ti hoće. Naravno, zaboravili smo Bratislav čovjek. Gdje je čovjek? Bane, svi ste zaboravili Baneta. Bane Sizif. Da. Manipulacija hranom i monolozima, Bane Čolak, od Zadruge 1. Mislim, ne moram ništa da vam pričam. Vidjeli smo i klipove. Čak se Ivana isto oglasila, ali mislim da je to uradila čisto da nađe... Da nađe neki razlog. Opravdanje. Da, mislim da... Mislim da to... Neka te napad. Mislim da taj komentar nije bio iskren, što rekla. Ali ima i Bane to u sebi. Koga sam tu još? Ne. I one and only Iva Grgurić. Ne pričam za druge ljude, pričam za mene. Kogod se posveđamo, što god se desi, kao ne pričamo tu dan, dva, legnem u krevet i propričamo, tako da atomsko sklonište. Što kaže i Frula Mira. Atomsko sklonište ima pesmu Žuti kišobran gdje se pominje vaginalna manipulacija. Ne mora da znači da u ovom slučaju vaginalna, ali zna se na što se misli. Tako da... Grgurić manipulation. Napravite grupu na Instagramu. Hvala. Hvala. I učite. Sad, čekaj, troje nisam nabrojao. Jes. Nabrojao si više, prebrojao si. Ne. Jes. Edo. Edo Đedović i Grgurić. Hvala. A jebi ga sad, ne mogu sve. A Grgurić manipulation.